Festival Mladih Lufest 2021 biće održan 30. i 31. jula u Babušnici. Ovaj festival organizuje Kancelarija za mlade i Dom kulture pod pokroviteljstvom opštine Babušnica. Prvog dana festivala u petak 30. jula od 20 sati nastupit će folklorni ansambli. Takmičenje pevača amatera počinje u 21 sat. Za najbolje pevače obezbeđene su nagrade. Za prvo mesto 20.000, za drugo 10 i za treće mesto 5.000 dinara. Pesmu Večeri organizatori će nagraditi sa 10.000 dinara. Već imamo dugu tradiciju po pitanju tog festivala. Ove godine smo odlučili da malo kombinujemo tradicionalno i moderno. Pa već nekoliko godina unazad festival se uglavnom održava dve večeri. Prve večeri se organizuje po tradiciji, takmičenja amatera pevača u obe kategorije i narodnoj i zabavnoj muzici. Ove godine smo rešili da to bude jedna kategorija jer je činjenica sve manje učesnika i prosto se muzika nekako izmešala pa više i nema jasne i precizne definicije koja je narodna, koja zabavna. Nakon toga će biti koncert folklora, predstavit će se tri ansambla, ansambl iz Pirota Dukat, iz Leskovca Lemind i ansambl Doma kulture u Babušnici. Prvog festivalskog dana biće organizovan i izbor za najlepšu devojku večeri, koju će nagraditi sponsor festivala Konfekcija Lisca. U 22 sata počinje koncert Željka Vasića. Posvećenost je prilično velika, pošto je to u suštini centralni događaj u tom nekom kulturnom letu u Babušnici i onda zaista budu i gosti sa strane, iz okruženja i boga mi iz nekih udaljenijih gradova koji svakako imaju neku rodbinu ili prijatelje ovde pa dolaze leti u posjet. Drugog festivalskog dana koncert će održati Haris Džinović. Koncert počinje u 22 sata u parku u centru Babušnice.